Približava se nedelja, odbrojavanje je počelo, petak je danas. Kakav program imate do nedelje? Pa imamo večeras trening i sutra u prepodnevnim časovima imamo trening i sa ta dva treninga završavamo pripremu za nedeljnu utakmicu. Kakav je zdravstveni bilten? Dobar je zdravstveni bilten, bit ćemo kompletni na ovom meču, tako da ostaje još ova dva treninga da iskoristimo maksimalno, da pripremimo još neke stvari koje su potrebne za ovu utakmicu i čekamo nedelju. Bor znate dobro? Pa jeste, to su ovi sportski prijatelji sa regiona. Šteta što je došlo u ovoj situaciji da međusobno odlučujemo na kraju prvenstva koja će jedna od te dve ekipe ostati. To je jedna vrlo iskusna ekipa koja ima pogotovo Jelena Prvović i Tamar Gubović i prvoligaški dugogodišnji status. Tako da imaju puno iskustva, namazane su, spremne su na sve, ali opet mi igramo kući, igramo na našem terenu, ne smijemo dozvoliti da igramo u njihovom ritmu, moramo da tražimo da se izborimo, da igramo na naš način, onako kako hoćemo mi da igramo i vidjet ćemo na kraju rezultat kakvi će biti. Pripremajući se za ovaj razgovor, pogledao sam malo ko s kim igra, pogledao sam tabelu. To ima potencijalnih sa 27 bodova dosta, čak i 28. Jeste. Međutim, realno gledano, teško da Ljubovija može da dobije Novosadsku žensku košarkašku akademiju, što nije nemoguće, ali opet tu neku mini tabelu mi smo sigurni ako dođemo do sedme pobjede, bez obzira koje ekipe budu u opticaju. Tako da verujem da će ta jedna pobjeda, ta sedma pobjeda i dovesti do opstanka u ovoj ligi. A da li je moguće da se napravi nekakav krug pa da se gleda ko je s kim kako igrao? Pa realno ne, ali vidjet ćemo, sve je moguće, ali opet ono što smo mi, što je za nas bitno, za našu ekipu, da pobednik ovog duela sigurno opstaje u ovoj ligi. Tako da ne gledamo druge rezultate. Zovemo publiku, kad će ako ne sad? Apsolutno. Podržale su devojke u vrlo važne prethodne dve utakmice sa Starom Pazovom i sa ekipom Radničkom. Nadam se da će i ovaj moment prepoznati, jer nam je preko potrebno. Dosta bolje devojke igraju kada je publika, kada je navijanje. Tako da očekujem da pirotska publika, sportska javnost pogotovo, da dođe i da podrži i pogleda ove naše mlade devojke. Srećno, Vladice, pozdrav! Hvala puno.